Dobro vam veče, prijatelji. Razmišljam, i to već danima, o rečenici koju je izgovorio jedan moj prijatelj. Rekao je otprilike ovako, da je u ljubavi jedino broj 2 taman, jer 1 i 1 jesu 2, a 2 manje 1 u životu ne znači ništa. Ama baš ništa. Bez reči priđi i vodi me, iz straha oslobodi me. Bez reči priđi i vodi me, iz straha oslobodi me. Ja imam nekog, a ti si sam, ja s tobom ceo život riskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Ja imam nekog, a ti si sam, ja s tobom ceo život riskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. I iskreno da budem, vrlo se ljutim kada čujem da negde muziku, ljubav poistovećuju sa patetikom. To ne želim i neću da prihvatim, jer ljubav je osnovni pokretač i u životu i u prijateljstvu. A ljubav ne treba slaviti samo danas, već svih 365 dana u godini, jer to jedino ima smisla. E pa o tome i mnogo čemu drugom pričam sa mojim gostima. Legende. Zbog te tvoje duge kose nemirne, kad se krećeš lako šećeš ko kroz oblake. Za tren sve je stalo, sve me izdalo, džabe pamet, srce sve je tebi pripalo. Sve da prevolim, opet bih sanjao tvoja usta najslađa. Opet bih ljubio i razum gubio, sebi presudio žarom tvojih usana. Kose nemirne, kad se krećeš lako šećeš ko kroz oblake. Za tren sve je stalo, sve me izdalo, džabe pamet, srce sve je tebi pripalo. I da te ne volim
presudio žarom tvojih usana. I da te ne volim i sve da prebolim, opet bih sanjao tvoja usta najslađa. Opet bih ljubio i razum gubio, sebi presudio žarom tvojih usana. I da te ne volim i sve da prebolim, opet bih sanjao tvoja usta najslađa. Opet bih ljubio i razum gubio, sebi presudio žarom tvojih usana. Bravo! Ponekad čini mi se da izgubim i tekst i zastane mi dah i to tako toliko godina. Zdravo, moji momci. Ćao. Svojatam ja mnoge, pa kažem, moji momci, ali ovo su stvarno, gentleman kao uvijek, izvoli. Ovo su stvarno moji momci i to, pa da kažem, Dašo, ne dugi niz godina, nego dugi niz decenija. Ostari smo pred kamerama. Pa otprilike tako. Momci. Pa nije, još uvijek dobro izgleda. Šta sad ostari ste, mati? Ne, mi ne govorimo, ne govorimo mi uopšte o tome. Mi govorimo o tome što je jako lepo što smo svi ostali prijatelji, a negde od mladosti pa do ovih najlepših srednjih godina družimo se, nikad se nismo popreko pogledali i sarađujemo onako baš kako treba. Čak i mi koji smo u komšiluku. Viki, malo pe baš pričam Lazi, usput neke naravno pametne misli kad kažu nije teško ostariti i žalosno ostariti. Lepo je stariti, ali kad si nešto uradi u životu. I stvarno to divna stvar. Jesi pobornik one teze, to je negde i moje životno geslo, da čovek ostari onda kada on to kaže da hoće da ostari. Da, baš tako. Da, eto, mi večito mladi. Pa mi večito mladi. Ja sam pobornik druga. Meni su stalno govorili, jednog dana će ti se sve kazati, bit ćeš, znači sve kad malo ostariš. Ja sam ostario, već meni tek sad ništa nije jasno. Isti slučaj. Isti slučaj. Sve će ti biti jasno, ništa meni sad nije jasno. Ništa, ali čini mi se da nekako najstaloženiji, bar kada je u pitanju ova trojka grupe Legende, pozdrav i za ovu trojku ovamo, kod njih ću da priđem posle pa ću da pričam, ovaj muzički our, Laza. Do juče sam mislio... Pa jeste, što si večito najveće spadalo, moj Lazo. Pa da, obično ovi što bi rekli kratkofitiljaši, oni deluju ovako smireno. Do juče sam mislio da sam pametan, ali ono što je jako dobro, danas sam svestan da baš nisam toliko pametan. Ivan i ja smo baš pričali dolazeći ovom automobilu, baš smo načeli neke lepe teme upravo vezano za ovo što je on rekao. I ja kažem, koliko sam puta mislio da sam pametan, međutim, što je govorio pokojni Ljuba Tadić, da su stare bake govorile treba pustiti vremenu prolaz. U suštini, vi kad pustite vremenu prolaz, onda dođete do nekih istina koje su u suštini prave istine, odnosno na ono što mislite u životu da jeste, a možda niste. Tako da samo shvatanje sebe u vremenu i u prostoru i među ljudima nekad zna da omane, samo kasnije toga postanete svesni. Jeste, upravo tako. Ja sam mislila dok sam bila mlađa da sam mnogo pametnija, onda kako idu godine sve više shvatam da sam neke stvari promašila i tu sam negde blizu ove Dašine konstatacije. A dragi prijatelji, kada sam rekla da već danima razmišljam o nečemu što sam čula od mog prijatelja, to je moj prijatelj Laza. Ja sam po ko zna koji put bila u Sava centru sa velikim zadovoljstvom i slušala po ko zna koji put koncert grupe Legende i osim u muzici uživala sam, to sam ti rekla Laza posle koncerta, uživala sam u svemu onome što si rekao. To su negde poruke koje mislim da svako shvata na drugačiji način, ali ih svako shvata primereno svojim godinama. Da. Pa trudimo se u suštini da napravimo, da ne bude to samo koncert. Znate,
ja ne mogu da se dičim Ivanovim pevanjem. Meni ono može jako da prija. Ne mogu da se kitim Dašinim pesmama jer ih je napisao Zoran Dašić. Ali svako od nas može da da neki svoj doprinos i da ono u čemu je najbolji bude tolerisano u grupi. Da ono što smo mi stalno govorili, na umetnički plan grupe iznesete ono što je najlepše u vama, time ćete dopuniti čitavu priču. Ja imam želju večeras da kažem ono što sam govorio, poštujući sve ostale kolege u grupi, za Dašu i za Ivana, onako čitajući neke stvari sam dopunjujući. Recimo, za Ivana mi je baš ono drago da kažem, kao i za Dašu, što ću kasnije reći, glas ne može da ponese jezik i usne što mu podariše krila. On sam mora da potraži nebo. Zar to nije tako istinito, pogotovo kad Ivanovo pevanje u pitanju? Ivane, daj mi ruku, odleteo si gore. Moram da ga držim. Taj glas nađe nebo u dušama slušalaca, znate. A za Daču, kažu, reči neka stvore osjećanja koje se rečima ne mogu opisati. I zato on verovatno piše. I to što juče dovršavao u samoći, u dušama mnogih danas odjekuje. I zato je napisao sve te pesme koje su u suštini za nas kapitalno blago, jer postojimo zahvaljujući njima i obeležit ćemo i vreme i prostor na jednom muzičkom nebu. Znaš da sam otišao, izvini, ovo što Laza priča, izvini Laza. Neka mala reminiscencija, podsjećanje. U stvari, na vremenu je da budemo stariji i da nas polako postareva, kako bismo rekli, ali na nama je da se podmlađujemo. Pa naravno. Vreme nama dalo da se mi koliko ko može i na koji način. Tako da je to neka dopuna i mislim da je to jedan balans koji čovjek preuspostavi, to je bolje po njega i po nas, evo kao neku grupu. Jeste. A ja sam baš, pa naravno. Ja sam rekla i u početku da to nije ništa, nije moja neka filozofija, nego zaista jeste životna filozofija, da je ljubav glavni motiv i pokretač svega i prosto negdje i na današnji dan. Iako ja kažem da treba se volimo svaki dan. Džaba to jedan dan. Znaš kako po onom fazonu kaže danas je dan zaljubljenih. Blago, meni mogu da kupim šta hoću. Eto, otprilike su žene tako preformulisale. Upravo to. Ali ta konstatacija da je sve manje ljubavi. Ja ne znam da li smo mi tamo rođeni 60 i neke ostali u nekom vremenu. Hibernacija. Da. Ili šta je u pitanju? Je li istina da je sve manje ljubavi ili je samo brži tempo života? Ne, to je foliranje. Ja mislim. Mislim da je došlo neko vreme koje je donelo više foliranja i jednostavno nešto je, kako bi rekli Francuzi, passe. Nije in, nešto je out i šta ti ja znam. U stvari, u suštini, kada malo zagrebaš po površini i kada shvatiš neka druženja, neke žurke, čuješ od dece i tako dalje, onda shvatiš da je to sve jednako u onom vremenu u kome je bilo primereno i onda, samo na neki malo drugačiji način. Ali polako će opet vreme da donese nešto što će biti, pa kao i ovo. Jer bilo strano ispoljiti emocije na pravi način da neko zaplače, da muškarac zaplače. Šta, Balkanac, pa sad muško, pa kao. Ne, budi muško gde treba da budeš. A tamo gde treba, pokaži emociju. Tako da je to, ja mislim, nešto što je... Jeste plakao nekad osim na koncertima? Ne, pa jesam, zaplačem, da. Naravno, može da je pogodi nepravda. Ja, sad ne bude ono, kako se kaže, osjećaj za druge, Lazo, empatija. Empatija. Ja sam stvarno neko koga može da rastuži, recimo, nečija sudbina. Teška su. Kad gledam na televiziji, strašno. I onda pomogu, ali ne možeš svima da pomogneš. Kako? Nisi u situaciji. I stvarno to je nešto što... Često se setim toga. Koliko ljudi ima teških momenata u životu, koliko neko pati, koliko su strašne stvari doživjeli, a mi još uvek, hvala Bogu, radimo na sceni i živimo i pevamo. Pa jel treba još nešto? I onda da li ova ima više nastupa, ovo ne, apsolutno to ne gledamo tako. I uvek smo gledali šta mi treba da radimo i na čemu da radimo. Svako neka radi po onome koliko zasluži i kako hoće da radi. Po ovome što smo ispričali, Daša bi trebao, što su rekle babe, da ronza od jutra do sutra kako ima emotivnu dušu. Sad šalu na stranu. Pripremajući se za emisiju, onako bila sam duboko dirnuta i mislim da je to negde najveći kompliment. Davno je, sećam se jednog teksta gde je pisalo otprilike Dostojevski s tamburicom, a pre izvesnog vremena neko je rekao Šantić 21. veka. Ljudi, to stvarno ima težinu.
Pa ima, mislim, prvo stvar na konto ove priče prethodne, mislim da ljubav ima mnogo u današnje vreme, samo je neraspoređena još uvijek. Ono čeka da bude podeljena, mislim. Stoji kao jednoj banci. Misliš imamo samoljublje pa to držimo za Ne, sebe? generalno ljubav ima puno, jednostavno ovo Univerzumu je ima generalno puno, ali treba da se... Svako od nas ima i to je samo bukvalno treba to lepo sad u ovoj brzini života, jednostavno čeka ljubav da se bude podeljena samo. Svako će dobiti svoj deo, kolača će dobiti, ali neko pre, neko kasnije, tako da... A ovo, to je, pa jeste, drago mi je da to konačno neko i primećuje, znači da to potvrđuje da ipak u ovom narodu, da kažem, ne kažem ovoj zemlji, nego uopšte u narodu, ima i onih koji razmišljaju i koji slušaju. Jer prvo u današnje vreme ove estrade posrnule, tako bi mogu da nazovem, i nervoze i svega toga, jako malo ljudi imaju strpljenja da slušaju. I zato se cela ta muzika i svodi na 2-3 rečenice, neke banalne stvari. I sad ja sam uvijek pričao da oni svi koji imaju strpljenja da slušaju ovo što mi radimo, njih će to dotoći u svakom slučaju, bar neka pesma. Od, ne znam, 100 i nešto pesama, bar 10 pesama će pronaći sebe u tim pesama. Sad samo probamo da nađu malo strpljenja, malo vremena da to saslušaju kako treba da slušaju. Ima li to, Lazo, veze sa pristupom? Mislim da ste vi bili prvi koji ste se publici obraćali baš prijateljski, sa rečju prijatelji i na ti. Na ti. Pa svako da se osjeći sugestivno da samo obraća. Jeste. Uvek kažete dobroveče prijatelji, dragi prijatelji i prijatelji. Pa evo, koliko? 21 godinu, 54 samo koncerta u Sava centru. Mislim, to je stvarno impozantna cifra. Znači, velika sreća je osnovati grupu, onda i sreća posle te sreće je da u tu grupu dođu veliki umetnici. Treća sreća je da to budu jako dobri ljudi. Četvrta sreća je da to budu uglavnom altruisti, ljudi koji vole druge ljude. Peta sreća je da sve ono što je najlepše u vama stavite, kažem, na plan rada grupe, tako da bi to moglo da bude da tu u stvari vlada jedna dobra koheziona sila koja emanira nešto što plemenjuje druge ljude. I ono što je najlepše u vama vi servirate drugim ljudima i budite emocije u njima. To Daša radi sa svojim pesmama, Ima radi sa svojim glasom, mi sa time što pratimo njih dvojicu u čitavoj toj priči. Sad, vi ne možete publiku da prevarite, pogotovo publiku koja ima strpljenja, što kaže Daša, da sluša naše pesme. To su izuzetno pametni ljudi, inteligentni ljudi i ljudi koji su, bilo da su mladi, bilo stari. Imate vi vrlo mlade, prosvećene ljude, što kažu nije u životu važno biti ni učen, ni obrazovan, važno je biti prosvećen. Vi imate i ljudi od 30 godina koji deluju izuzetno prosvećeni prema tome. Ja ne gradiram pamet ili prosvećenost koja je u suštini početak mudrosti ili sama mudrost po godinama. Ja znam u kojim godinama sam ja omanuo, što smatrao sam sebe relativno prosvećenima, nisam to bio, to sam malo rekao. I ono što vi to što pružate ljudima, znači ne možete da ih prevarite. Kada vam se to vraća, vi ste u trenucima praktično večne harmonije, ono o čemu je Dostojevski pisao. Jer to je otprilike nešto što bi moglo da korespondira sa trenucima večne harmonije kada vam se to vraća. Ono što vi upućujete najlepše u vama, vraća vam se na najlepši mogući način. To je u suštini ono što je teško opisivo u ovom poslu, a što veliki broj izvođača kaže, vi ne znate šta ja to sad doživljam, to rečima ne može da se opiše. Zato sam malo prije rekao, reči stvaraju osjećanja koje se rečima ne mogu opisati, što je ali kad su prave reči naravno u pitanju, a ne nešto što je blazirano, da tako kažem, za kratkotrajnu upotrebu, kako je Daša rekao malo. Što je meni interesantno u cijeloj toj priči, malo pre si rekao sama, to nije šala, 54 puta Sava centar, ne znam, toliko godine to znam. Sad vidiš, to si sad ti rekla na ovoj televiziji i to je samo RTS zabeležio. Niko od medija to nije ni primetio. Znači, ispada da... Ben televizija zna što treba da radi. Po tim nekim stvarima, kad bi se rekao, znači, praktično kao da nismo ni svirali te koncerte. Jer ako se ide nekom to logikom današnjom, da ono što nije zabeleženo na medijima, da se nije ni desilo, znači, to dovoljno govori o odnosu naše kolektivne svesti prema tako nekim stvarima kulturnim. Ako su mi dobili sve moguće kulturne priznanja za zasluge, zasluge za kulturu našeg naroda i države i svega toga, a niko recimo ne zabeleži tako neku stvar, dovoljno govori o jednom raspoloženju. Ti si mi šlagvor dao. Bjeljina je nekako grad koji je puno toga značio kada je u pitanju koncertna aktivnost grupe Legende, pa i samim tim i Ben televizije koja je bila zaista od samog svog formiranja
uz vas. I nekako čini mi se da ovde baš ljudi osjećaju tu muziku grupe Legende i negde su željni. U skorije vreme, sad kad sam već navela vodu na tu vodenicu, bit će jedan koncert ovde u Bijeljini. 4. marta, da, ali bih htio da kažem da cijel region naš kapira u našu priču i prihvata. Kad se malo pričamo o medijima, a ne o običnom narodu. Naravno. Što bi se rekao u publici. To je priča koju smo pričali u nekim drugim emisijama. Definitivno mi ne bi punili gdje god se pojemo da narod ne prihvata to jednostavno. Ali malo jednostavno odnos medija koji, ja ne znam kakav je to sistem i koja je to njihova poslovna politika, tako da neke stvari sam bukvalno preko toga prelaze kao da ništa nije ni bilo. Ali realno ako je neko bio uz RTS rame uz rame, kako kažu, Legende najbolje idu uz RTS, RTS od onih globalnih, velikih, sad i BN, koji je rame uz rame uvek tu bio i koji zaista Legende na pravi način, ne sad mu kažem podržavao, nego i razumeo. Upravo tu našu priču i to što imamo da kažemo, da ispričamo i ono što si rekla malo pre, to je istina. Što kaže Daša, ovo je vezano za publiku, ali i za sam region. Nekako jedna televizija koja je pored RTS-a uvek bila uz Legende, to je BN. Ne sad što smo mi na BN, nego to je jedna činjenica koja postoji. To je činjenica, ako je nešto činjeni, to postoji, to egzistira. Tako da to je veliko zadovoljstvo, naravno. I što kaže Daša, dobro, kako kažu, da je lako biti dobar, ne bi to nama pripalo. Nije lako biti dobar i kvalitet. Vama stvarno nije bilo lako. Ja ću samo gledalce na trenutak da podsjetim. Pričali smo to u nekim drugim emisijama i morate da shvatite i mene kao urednika da prosto želim da uvek dotaknem nešto drugo. Večeras sam planirala da najviše pričam o koncertima, ali ne bih da preskočim nešto ukoliko nas možda ste tada propustili, niste pratili to što smo pričali. Koliko su negde Legende bile anatemisane prosto zbog neznanja ljudi iz medija. Nisu znali u koji koš da ih stave. Ni u narodnu, ni u zabavnu. Oni su bili neke... Zato što mora koš da postoji, jel? Jeste, nažalost. Ali prosto put do publike našla je pesma i tu se cela priča završila. Upravo smo gledali alternativu. Upravo smo gledali da tu učmalu jednostavno stavimo po strani tendenciju staviti u neki koš. Jer ono što priča i Daša, što kažemo, našu muziku je propastila rečenica to se traži. Mnogo klonova ima u pop muzici, u ne znam u ovoj, u svetu, u hausu, da li ovom, da li onom. Ali postoji nešto što se zove priča za sebe. I ako ta priča za sebe ima jedan kvalitet, naravno da je mnogo puta to jako dobro i na ponos tome koga nosi, a u isto vreme i teško, zato što su ljudi uspeli kroz vreme da klasifikuju stvari, posebno mediji. I samim tim, ako ne mogu negde da te isklasifikuju, samim tim je teže. A samim tim je tebi teže i nemaš dovoljno prostora za pokazivanje onog što želiš da kažeš. Ono što ste za razliku od drugih vi uradili i negde zbog toga zaista jedno veliko priznanje od mene kao od žene, ne kao neko ko se bavi ovim poslom. To je upravo priča o ljubavi i to što nikada niste skliznuli u patetiku. Jako sam ponosna i znaju gledaoci da smo mi drugari i tolike godine pričamo o tome. Ali mnogi često banalizuju ljubav. Kod vas ona nikada nije bila jeftina. Sad si rekao nešto, izvini što ti upadam u reč, Violeta, ali da ja sam par puta rekao da se ja grozim patetike kao pojave. Znači, apsolutno se grozim, ježim. Ali ono što Daša radi, samim tim koliko sve te pesme pevam, govori o tome da može da se ispriča na takav način, da zaista ima veliku dubinu, da svakog probamo da izmestimo iz neke ose dok sedi, ne mora da ustane, ali da ga udarimo u osu, kako god hoćeš, i da doživi to i da poželi ponovo, a da bude sve rečeno. Znači, patetika je nešto što je po strani kada je u pitanju grupa Legende. Sve jednu rečenicu. To je normalno. Kažu, priča o ljubavi može da udavi. Znači, naša osnovna cilj je da mi ne udavimo. To je to. Ali moram da ti kažem jednu stvar. Nešto što me muči svih ovih godina i mislim, ja ne znam koliko smo intervjua imali, da te nikada nisam Dašo to pitala. Bože, dragi čoveče, ti si jedini muškarac gde sam ja ubeđena ti imaš neki ženski mozak. Jer mi žene imamo sasvim drugu konstelaciju kad su u pitanju muškarci. Mi mislim da ste vi surovo realni. Vi kao, mislim, ja znam iz ličnog iskustva. Sad ja počnem od Kulina Bana, on kaže, dobro, može to kraće. I gde je sad tu romantika? Uvek prečica, da. Uvek prečica. A on to razrađuje fino. I evo, i Lazi sam to rekla, desilo mi se u poslednjih par godina, pogotovo evo i sada na koncertu, da negde otkrivam
neke pesme koje su stare po ne znam koliko, ali tek sada ih doživim na pravi način. I nekako ih svojatam. I ta je moja, iako se pojavila pre 10 godina. A neki kažu što je dobra na nova pesma. Aha. To vrlo često se dešava. Jel to znači da sazrevam ili nešto drugo u pitanju? Ne, nego to znači da si konačno malo naša strpljenja, vraćam se na početak priče, da sad neke pesme čuješ. U cijeloj ovoj vetrometini i ludilu si naše malo strpljenja. I Jer, posvećenja tome. Jer sad se dešava, to svi znamo koji se bavimo ovim poslom, da obično jedna, dve pesme, tri maksimalno uvijek pojedu, tako rečeno, mislim, ceo album, da recimo ima možda 10 pesama na tom CD-u koje niko i ne čuje osim oni koji retki koji to sad kupuju. Više niko i ne kupuje te CD-e. Sad svi imaju te na kompjuterima i skidaju i downloadovanje, kako se zove šta. Tako da jednostavno, znači, jedna pesma, dve i to. I onda, recimo, mi kad se pojavimo na televizijama, nekim raznoraznim, svi traže, kad treba slikama na emisiju, baš te dve ili tri pesme. I onda, recimo, prođe neki godinu dana, dve, tri, nije bitno. Ovih 7-8 pesama, 10 koje nismo slikali, ostanu po strani. Dođe novi CD, opet se poje 2-3 istrane. I onda jednostavno, znači samo oni koji su pratili, oni obrate pažnju, a dešava se vrlo često da budu mnogo lepše pesme među tima koje nisu čute. Obično tako. Jer se oni zalepe za ono kao uvijek ide sistem taj hita, mislim. Ovo je pevljivo za lagano, to su obično lakše note, lakše se pamti zbog publike, zbog široke mase. Daj guraj to, ovo je suviše teško. Ja to zovem jednoumlje uredništva. Bukvalno jednoumlje uredništva jer čuje od ovoga, to se pušta, tamo se pušta, ajde da pustimo i mi. Zašto ne bi bilo originalno i različito od drugih? Upravo kao i stil naš. Budi drugačiji. Što kažeš, uvek je nešto što je iza ono što ima umetničku težinu. A ono što je na prvu loptu je lako varljivo i to je prijemčivo svima. Pa ja sam sklon da kažem kakve zvezde, takva i publika. I onda je recimo interesantno da kad mene pitaju mnogo puta već tako nekim izjavama, mediji, koje su ti pesme recimo najdraže? Ja se uvijek desi, mislim, kao na njihovo iznenađenje, nikada ne pomenu neko koji svi znaju, mislim. Jer obično su te pesme koje ti pomislio su kvalitetnije i bolje, baš te koje su, recimo, pesme koja je meni prilično draga, mislim, ja primjerala Kako umem da sanjam, to je jedna od novih pesama, koju primjer niko živi ne zna. Da, ali pazi, a koji niko živi to i ne zna. I tu pesmu. Znači, možda neki, ovih baš najverniji koji prati to, mnogi ne znaju tu pesmu. I onda su nas pitali, baš recimo, je bilo, ovo da ove godine prošli, više ne znam kada je bilo šta, kaže, još, to je dobra ova nova pesma, kad ćete da snimite? Mislim, pošto Ivan peva sam to uz klavir, znači oni misle, vjerojatno, to što nije urađeno, mislim da su to postoje aranžmani napravili neki velike, nego kao kroki neki, eto, pustili smo malo da narod čuje nešto novo, kad ćete da snimite? A mi snimili to pre koliko, ima 5 godina. Ali stvarno mislim da nije... Ali za živu svirku Peđa to zaista prelepo svira na klaviru i mislim da nije fair da pomenemo tu pesmu, s obzirom da je meni omiljena, a tu mikrofon pored tebe, a ja tvoja drugarica, a ja tvoja komšinica. Malo samo. Kako ja umem da sanjam, ko blago zvezde brojim, u stvari nemam ništa, tek malo zemlje gde stojim. Nemam više ni tebe, loš je to bio savez, neke ptice ne lete, a ipak nisu za kavez. Ja ne znam one čarobne reči, sever da budim mirisom juga. Otvori srce, pusti da uđem, nisam ti prvi, nisi mi druga. Otvori barem prozor dok spavaš, a ja ću naći način da svratim. Pustit ću mesec da te obasja, a ja ću zrake tiho da pratim. Pa mislim, stvarno. I na kraju je Kako umem da sanjam. Opet sam tu. Kako umem da sanjam, opet sam tu kraj tebe, te dane na stranu sklanjam, čuvam ih samo za sebe. Ma bravo. Ne, ali Peđa, zaista, ne, dozvoli, mislim, ovo ti sad ne treba. Moram da apostrofiram to zato što Đape, kako gledam Peđa, tu zaista, ja molim jedan kadar na Peđu, jedan zoom, zato što je to čovek koji zaista na pravi način sve ono što mi želimo da uradimo opet na svoj način doda
kako bih rekao, začini i to dobije na težini i prelepa numera. Jedna od najljepših numera koja u stvari pevač voli uz klavir da se iskaže, jer onda dolazi do izražaja sve ono što želiš da poručiš u onoj najdubljoj poruci. Jeste. I Tekst, ono što je meni neverovatno, mnogi kažu, pogotovo pevači ovih lakih nota, pa kažu ja na koncertima isprobam. Ma mislim, šta isprobaš u 2 noću kad klinci padaju u delirijum i tako dalje. Vidi, njima da pustiš šta hoćeš, to će da prođe. Ali kada na jednom velikom koncertu pred prepunim Sava centrom čujete Lazin glas koji priča onako i fino vas miluje jer ima takvu boju glasa i jako mi je žao što nisi moj kolega. S obzirom da sam i ja negde radijski čovjek pa volim tu lepotu tona. Jeste. Kada on kaže, dragi prijatelji, ajde da vam pustimo nešto da čujete, pa ako kažete da je dobro, ok, snimit ćemo. Ako kažete da nije, odložit ćemo za neki drugi put. Prvo izvođenje je bilo uz Peđinu pratnju. Ja sam zanemela. Zanemela je publika u hali, a recimo sljedeći put kada ste pred kraj koncerta izveli to onako u aranžmanu sa svim instrumentama, mislim, ja se izvinjam, ubiće me Daša, meni to više nije bilo to. Oni više ne pričaju sa mnom. Ubite pijanistu. Da. Prosto toliko mi je nežno i toliko mi je onako glas moćan da ako se ja pitam kao vaša drugarica, ja bi to ostavila tako. Pa upravo sam, evo sad, to ljudi znaju, apsolutno. Svi su ovde drugari i kolege i znači imaju jedan svoj isprofilisan ukus. Svi oni apsolutno znaju gde, ko, kada bitan, koliko i ja, koliko smo svi, koliko svako treba nekada da se pomeri malo, da ustupi mesto drugom. Apsolutno, svako ko razmišlja pravilno i ko razmišlja u korist lepe muzike, lepote poruke, će da kaže ne trpaj, pusti. Pusti klavir, pusti pevača. Jer to, ako ima šta da kažeš, naravno kad ima pevač šta da kaže, onda treba da se izrazi na najbolji mogući način, da bude transparentno, da bude rasterećeno, samim tim mnogo lakše dolazi do vas. Jeste. A najlepše što dolazi i najveće do vas svakako je pesma. Ajmo da čujemo jednu pa ćemo da nastavimo. Mesec tinja nad cokakom zvezde zavodi, dok koračam skriven mrakom želja me vodi. Tu sam behar brao davno, tu si bila ti, što sve nije zaboravno, što me zarobi. Tamburaši tiho svirajte, duši lek sami birajte, žarom plamen snagu prikriva i čeka tren da ispliva. Dajte samo malo sporije, svaka reč novu tugu tka. Bože, kad se igraš stvorije iz čaše gorkog čemera. Žalio sam što sve prođe, što se otelo, a sad žalim što je ikad sve i počelo. Tu sam behar brao davno, tu si bila ti, što sve nije zaboravno,
što me zarobi. Tamburaši tiho svirajte, duši lek sami birajte. Žarom plamen snagu prikriva i čeka tren da ispliva. Dajte samo malo sporije, svaka reč novu tugu tka. Bože, kad se igraš stvorije, iz čaše gorkog čemera. Tamburaši tiho svirajte, duši lek sami birajte. Žarom plamen snagu prikriva i čeka tren da ispliva. Dajte samo malo sporije, svaka reč novu tugu tka. Bože, kad se igraš stvorije, iz čaše gorkog čemera. Bože, kad se igraš stvorije, iz čaše gorkog čemera. Dragi prijatelji, nakon ovakve jedne pesme možemo samo da nazdravimo. Znate da uvek to činimo u emisiji Ništa lično uz pomoć naših dragih prijatelja iz Delko Komerca Dvorovi. Znate da su oni distributeri, izvolite prijatelji, poslužite se i vi prolom vodom i naravno prolom sokovima i to tačnije biter, jabuka, kola i tako dalje i tako dalje. Telefon za sve informacije 055-350-414. Živeli, momci. Nazdravim. Nikad vas nisam pitala pred koncert, jer sve nešto osim vode. Ili je poželjno ili ne treba? Pa mi obično ne pijemo, ali mada to nije zabranjeno. Ako neko ima potrebu, što da ne, mislim. Ali mada nismo neki alkosi, baš iskreno ti kažem. Mislim neki alkosi. Žak voli i pije neko vino, kako znam. Prilike mi smo tanki, mislim. Slabo mi pijemo to. Ali pijemo dosta prolom vode, pogotovo u mojoj kući se pije dosta prolom vode i u grupi. Pa i ovako samo neofarbana pića. Naš Peđa klavijatorista, on i ja najčešće kupujemo prolom vodu, zaista. Ne zato što se sad reklamira, ali to je jako je dobro i mislim da je... Pretoram po sećanju i čini mi se da negde vodite zaista zdrav život. Koliko je to moguće? Nikad više od 5 piva. Mala komike. Ali stvarno, kako uspeti? Ja sam negde gledala vaš plan rada. Ljudi moji... Doduše, ovo i deca gledaju, 8 sati je uveče, ali tako? Nije strašno. Pa prošlo je, pogledaj na sat. Ti misliš da mi tako malo pričamo? Doduše, deca još uvijek gledaju. Poneko pivo i tako. Koliko uspevate, s obzirom kažem da sam gledala negde vaš plan rada, da je to s kraja na kraj, pogotovo sad kad je krenula Republika Srpska i Bosna. Sad su to stvarno ove destinacije. Sve osim Hrvatske radimo. Čak i Rumunija. Da, sad smo bili u Rumuniji, Temišvaru. Bićemo sad u Bukureštu, ne znam, u Brašovu. Mislim, već poziva to dosta. Ja kažem, uvijek sam pričao, ali to zaista pričamo o realno, objektivno, bez nekih lažne skromnosti i daleko je bilo te prepotencije. Mi je najteže dolazimo prvi put svuda, mislim. Onda se više ne bojimo. Doći ćemo sigurno i drugi put, mislim. Tako da jednostavno, dok ljudi prvi put čuju, kad vide, onda se, evo, 99% slučajeva zovu nas opet. Evo, mi sad smo bili u Temišvaru, prvi put smo bili u Rumuniji, posle silnih tih putovanja po celom svetu, mislim, uvijek, što kaže, komšiluku nekako najteže ide. Bili smo tamo i već smo posle prvog nastupa u operi, nacionalnom operi pozorištu u Temišvaru, bio je sjajan koncert, zaista. Mislim, sjajan zbog toga što je publika tako reaguje. Po tome gledam, jer su svi bili na nogama i baš su komentari fantastični bili. Odmah su nas pozvali da sviramo u Bukureštu, u Brašovu, tako. I ponovo u Temišvaru. Na trgu. Eto. Tako da, znači, eto, da je nastup bio dovoljan da ljudi vide i da kažu zaista... Ja sam jutros kad sam polazio od kuće, svratio do pekare, tamo kod mene, gore, Cerak, Frenski grad, gore, gde mi devojka nešto radi u pekari, rekla, ja gledao sam vas neki dan u Sava centru,
pa ono je bilo fantastično. Ja kažem, da li ste nas gledali ikad ranije uživo? Kaže, ne, prvi put. Ja volim da slušam, ali za mene je totalno novo. Ja kažem, tačno, eto. Vidjeli si neku potpuno drugu dimenziju. Posle 26-7 godina rada. Vidjeli si potpuno drugu dimenziju legende, znači nije to ono što se čuje na ploči, nego je nešto i uživo. I onda kaže, zaista, fenomenalno. To je bilo, kaže, i suza, i smeha, svega je bilo, mislim, u publici, u to njihovom društvu. Eto, znači, to je još jedan primjer da je. Prvi put nas vidi, kad nas neko čuje, prvi put vidi uživo, ono obično menja mišljenje, mislim, na bolje, što bi se rekao. Na bolje. Pa tako je Žak prvi put čuo pesmu Prvi sneg i shvatio da mu je mesto u legendama. Doći ja posle kod vas, momci, pa ćemo pričati. A sad kad je Daša ovo napomenuo, Lazo, želim tebe da pitam. Zbog te specifičnosti zvuka, vi ste negde ipak ograničeni na mesta na kojima nastupate. Međutim, nekako ste postali s godinama i tolikom tom koncertnom iskustvom i svim ostalim da se prilagodite. Evo Daša kaže, znači i operska sala, i trg, i neko mesto prosto koje odgovara vašem pijedestalu. Ima li problema, recimo, kad vas neko pozove i kaže, dođite ovamo i ovamo, da ipak morate da postavite neke stvari na svoje mesto, da se zna kada su u pitanju legende? Kada smo mi u pitanju, prvo o čemu razgovaramo, obzirom da ja mnoge nastupe naše dogovaram igrom slučaja kao čovjek iz grupe koji, eto, da bi malo odmorio Ivana i Dašu od tih poslova, onda sam ja uzeo na sebe to, imam dosta smisla za organizaciju, pa imaju ljudi poverenja u mene i ono što je najbitnije, prvo što ljudima kažem, bilo da pevamo, kako se to kaže, Daša, kako se to zove kad neka firma pravi onoj... Happy event. Sve strane. Znate šta, da li biste mogli, eto, kaže, nama treba 4 sata programa. Ja kažem, znate šta, mi ne možemo tako da dogovaramo program zato što ne želimo da potrošimo našeg pevača. Mi imamo jednog divnog pevača koji ima zavidne kvalitete i ne možemo da se dogovorimo oko 2 sata nastupa i tako dalje. I možete to da podelite da bude u jednom segmentu, u 2 segmenta ili 3, kako god želite. Ali zašto? A oni kažu, a zašto tako? Rekao, zato što će on i kod vas u vašem hotelu, na toj večeri gdje neka firma nešto proslavlja, pevati isto kao što peva u Sava centru. Znači, kod nas nema kalkulacija. I tako time postavimo normu ponašanja. Tako se ljudi, počev od te priče koja je početna, odnose prema nama sa određenim poštovanjem. Drugo, ljudi već znaju ko smo mi. Mnogi su nas vidjeli za svo ovo vreme. Ako nisu vidjeli, onda su čuli od ljudi od kojih treba da čuju ko smo mi i šta smo. Tako da nikad nismo, hvala Bogu, nadam se da nećemo došli u poziciju da moramo da se čupamo iz nekih situacija gdje nas ljudi ne razumeju. Uglavnom, onaj ko nas zove, taj nas razume. Time nam je situacija olakšana. Međutim, ja bih da napravim jednu malu digresiju nevezano za grupu Legende. Hteo bih da vezano za grupu Legenda, ali nevezano za priču o samoj grupi. A to je da pomenem da smo 4. marta ovdje u Bijeljini. Imamo koncert, a 21. marta imamo koncert u Živinicama. Ono što sam malo pre hteo da kažem, gradirajući stvari, hteo sam da dam 3 komplimenta. Prvi kompliment sam hteo da dam ljudima u Bosni i Hercegovini koji zaista, kako je Daša rekao, a Ivan, imaju strpljenja da saslušaju našu poruku. A onaj koji ima strpljenja da sasluša našu poruku nema šanse da nas ne zavoli. A nama je drago što nas zavole jer onda ima smisla naše postojanje. Zatim, druga stvar, BN televizija. BN televizija je televizija koja je potpuno po meni na ispravan način postavila svoju koncepciju svog programa. Tako da svim vrstama populacije, svakoj želji izlazi u susret. I imate lepezu onoga što proizvodi BN televizija, za svakog postoji po nešto. To je jako dobra stvar. A treća stvar je da pohvalim urednika kao što si ti. Govorili smo zašto, Daša govori o problemu zašto nas nema na nekim medijima. Pa zato što nisu svi urednici dorasli uredničkom mestu. Ti si kao urednik dorasla uredničkom mestu, shvataš to što mi jesmo i zbog toga nas zoveš. Ja bih volio da da me neko opovrgne, ali da budemo u emisiji gdje ćemo da sučelimo koplja, što kažu. To su ta 3 komplimenta koja ne bih želeo da izađem, ne moram više ništa da kažem iz ove emisije, a da to ne kažem. Jer treba potvrditi značaj onoga što vredi.
Znači, vrede ljudi u Bosni, vredi BN televizija, vrediš ti kao voditelj sad konkretno u ovom slučaju. I volio bi da se mnogi voditelji ugledaju na tebe i da malo rade na svojoj širini, jer ne znači ako nešto ne razumete da to ne valja. Kažu ljudi, ja verujem samo ono što vidim. Jel vidiš sad da avion leti? Pa ne vidim. Znači, pa ne veruješ da avion leti. Znači, ako nešto ne razumete, to ne znači da ne postoji i da nije vredno. Potrudite se da se obrazujete ili doobrazujete ili da slušate one koji su lučonoše i one pesnike koji su probuđeni delovi naroda kao što je to Daša i kao što je Ivano Pevanje u ovom Sad slučaju. me Laza podsjetio za ono kad je jedan čovjek, jedan muzičar rekao kad su ga pitali kako ti zvuči ovo ovde, on kaže pa nemam nikako mišljenje s obzirom na to da nisam u tome učestvovao. Jel tako? To je neverovatno. Ali vi ste radili neke stvari i u kojima niste učestvovali. Aludiram na album Nostalgija, koji je za mene bio pravo otkrovenje i velika radost. Kada je grupa Legende negde, pa one neke najlepše pesme izvela na svoj način. I ja stvarno želim da apelujem da to uradite još koji put. To je bilo konkretno potreba za jednom televizijskom emisijom. I to je uživo se odsvirano, znači to nije sad studija pa nego kako zvuči, emisija, pa evo, sad ćemo dalje. I onda smo mi, pošto to je bilo vreme onih sankcija i svega i svačega 90. godina, kada je publika u Srbiji barem bila željna te neke jugo-nostalgične neke varijante te muzike koja nije imala prilike da vidi zbog tih ratnih dešavanja i svega toga. I nama su poručili urednici iz televizije da im sprema jedno 15 pesama koje bi, da li mi to možemo da odsviramo i tako dalje. Sam rekao, znate šta mislim, ja stojim i dalje za toga čvrsto. Mi smo dobri muzičari zaista, kvalitetni, bez neke lažne skromnosti. I možemo da sviramo bilo koju vrstu muzike, jednostavno kad bi htjeli. Na tome mi sviramo to što sviramo jer smo to odebrali. To je neki naš pečat i naš izraz muzički. Ali možemo, bez problema. Svirat ćemo i to što nije naš. I onda smo na brzinu, što kažem, odsvirali, spremili tako da stvari i otpevali uživo, odsvirali. I to je ostalo kao jedan trag vremena. Jedno su oni, pošto je se vjerojatno svidjelo to tim opet malo prepomenutim urednicima, oni su to poslije objavili i na CD. Kao neki trajni zapis. E pa, ajde ovako, nek ja budem neko ko će da začne tu priču, a znam i kako ću da obavim ceo krug, da napravimo jednu emisiju, da snimimo te neke lepe pesme, a s obzirom da mi imamo naš band Music koji to može i da izda, da završimo celu priču na opštu radost. A kako bi to zvučalo? E pa sad ćete, dragi prijatelji, da uživate zajedno sa mnom. Ne pitaj što se svako jutro budim umoran. Ne pitaj šta u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Kad me nema u srcu tvom, ne pevam jer nemam kom. Tako, malo slobodnije, to. Ne pitaj kolika tuga može da se izdrži. Ma ne pitaj koliko treba da se suza ne pusti. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Kad me nema u srcu tvom, ne pevam jer nemam kom. Ej, ajde žače!
pitaj što ti mladost dajem, što si porok moj. Ne pitaj što u svakom drugom tražim onaj osmeh tvoj. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Kad me nema u srcu tvom, ne pevam jer nemam ko. Meni dođe samo ponovo da nazdravim, pa što i da ne nazdravim. Prolom voda, prolom sokovi, zahvaljujući našim prijateljima iz Delgo Komerca Dvorovi. Znate da su oni distributeri kada je u pitanju sve ono lepo i sve ono što je zdravo, a telefon za sve informacije je 055-350-414. Iskoristila ja ovako pametno televizijski da popunim vreme dok mi ne stignu Žak, Peđa i Pera. Momci, pa super izgledate koliko radite u poslednje vreme. Hvala. Vežbamo. Vežbate. Sad, ja moram da pitam, da krenem Žak od tebe, nije nikakav problem. Koliko i da li uopšte postoji razlika, recimo kada se nastupa u Sava centru, kada je jedna svirka koncertnog tipa, gde je ozvučenje takvo kakvo treba, znači dobro, sala akustična, ili recimo kad nastupate na trgovima pred ne znam koliko hiljada ljudi, ili Beer Fest koji je bio i tako dalje i tako dalje. Postoji li razlika negde? Da li je možda ono iziskuje više energije, snage? Pa meni svaki koncert ima neku svoju težinu. Sava centar mi je onako ozbiljna priča. Ne kažem da trgovi naravno nisu, ali je mnogo više ljudi prisutno i nekako imamo taj osjećaj kao da smo sad mi neke velike zvezde i onako baš nam godi. Ne mogu da kažem da ne, naravno. Ali odgovornost je i u jednom i u drugom slučaju prisutna i mislim da svako od nas stvarno daje sve od sebe da to izgleda i naslikano što se tiče televizije i zvučno kako treba. Pa da, vizualno pogotovo, pošto moram da vam odam tajnu, dragi prijatelji, kada su u pitanju televizijska snimanja. To izgleda otprilike ovako. Ivan je negde u publici, Pera ga prati, kao prateći vokal između ostalog, da vidi gde je. Tamo Laza i Daša, oni sad brinu o instrumentima, Peđa se ni ne vidi oko moje, on je negde ispod nekog instrumenta, a Žak je tu, mislim, onaj fini gospodin koji se smeška i Ivane, u redu je. Ja sam statičan. Nešto se dobacuje. Da, ja sam statičan i to mi je jedino oružje koje mogu da vladam u tom trenutku. Ima još nešto. A i da, taj osmeh je u stvari stvarno onaj neki iskreni osmeh, to ljudi mogu da prepoznaju, nije onaj pravi estradni. Da. To nešto se kebelji. Ali ja uživam u tom poslu i mislim da je to izraz nekog stvarnog i dubokog osjećanja koji izlazi iz mene. Jeste. Peđa, pričali smo i kako si došao u grupu Legende i prosto kako si se negde ipak zaista lako uklopio. Međutim, svako od vas, članova grupe, imao je svoj neki određen muzički senzibilitet, ako tako mogu da kažem. Imao je svoja neka prethodna muzička iskustva. Koliko je to moglo da se negde, što bi ovi Pavetnjakovići danas rekli, da se sublimira sve to u nešto što treba da bude zvuk grupe Legende ili je to prosto nešto izvorno, nešto što je Dašina ideja vodilja pa prolazi kroz sve neke male utice i bude ono što jeste? Pa svako od nas je prošao tu neku školu, da kažemo, tokom našeg školovanja, pošto smo uglavnom svi obrazovani muzički u grupi, kroz ta neka prethodna iskustva u raznim žanrovima muzičkim, da kažem, evo, Pera je bio u Narodnom orkestru, u Žaku, Filharmoniji, ja sam honorarno sarađivao sa Filharmonijom, pozorište na Terazijama i tako dalje, i tako dalje. Pa jednostavno je prilagoditi se kada je muzika dobra. Kada je muzika dobra, onda je potpuno jednostavno i, kažem, nešto naše, nešto što mi nosimo sa sobom, nešto što je u nama, lepo si rekla, senzibilitet, nešto što mi nosimo, tu neku iskru, mi unesemo u tu Dašinu muziku i damo to kroz te koncerte, da li je to studijski rad, odnosno nebitno. Ima li tu panike da ne izađete iz okvira? Pošto mislim da nijedna grupa nije tako profilisana kao grupa Legende. Prosto tačno se zna koja je to boja po kojoj je publika prepoznala šta je to što volimo mi kod grupe Legende.
Pa u principu nema. Nas 6 smo tu, tako da uvek neko vrati u kolose kako se malo izađe sa strane, što se kaže, ali uglavnom svi osjećamo tu muziku, zato smo i tu, naravno, sarađujemo. A što se tiče, pa ne znam, eto, prosto, mislim, nema prosto tih iskakanja tog tipa da se odlazi iz te neke Dašine ideje, odnosno od Jeste. Ko je u tome najstrožija, Pera? Pa nije. Niko nije strogo. U principu, stvar je dogovora sve 6. Šalim se. Pero, sad mi pade na pamet. U suštini, kad razmislim, vi ništa niste imali u onoj početnoj instanci, nijedan muzički pravac kao zajednički, osim negde što ste svi voleli horsko pevanje. Ili grešim? Pa, u stvari, ta naša raznolikost u pogledu muzičkom u tom pravcu je nas i nekako sakupila na jedno mesto. Činjenica je da je horska muzika moja ljubav, jer ja sam i kao srednjoškolac, a kasniji student previše, odnosno bio i član horova raznih i horska muzika je ostala prva moja ljubav. A Laze također bio u Krsmancu i tako dalje, i tako dalje. Daša, znamo već da ne pričamo. A Daša vole od članice hora. Ne, Daša je bio rocker, Ivan naravno bio u operi, Peđa bio profesor muzike, Žak u filharmoniji, ja svirao malo narodnjake, malo zabavnjake i eto jednog dana, te neke davne, da ne kažem koje godine, skupi smo se mi i što kaže Peđa na Dašinom putu, napravili smo ovo o čemu danas pričamo i stvarno je veliko zadovoljstvo biti član ovoga svega. Nikada vas nisam pitala koliko instrumenta svirate ponaosob. Pero, ti koje sve instrumente? Pa evo ovako, ja sam krenuo sa nižom muzičkom školom gde sam svirao harmoniku. Dobro. Kasnije u srednjoj muzičkoj školi i akademiji svirao sam klavir. Onda sam krenuo sa kontrabasom i sad bas gitara. Dobro. Peđa? Sve instrumente sa dirkama. Pomalo gitara, bubnjevi, to mi je ljubav. Dobro, dođi smo do jedno 10. Žak? Pa klavir, harmonika, perkusije, bubanj. To je... 14. Posle ću da pređem kod ovih, ali morat će da me zaduže jednom dobrom pesmom. Jel može? Kako ne? Ovom ulicom više neću da prolazim, ni u sumrake više neću da dolazim. Samo će ostati mojih stopa tragovi, dok i njih novi sneg ne ukloni. A bol nadolazi, želja želju sustiže, puštam da prolazi, al ne ide. Ulične svetiljke kao žar na cigaretama, u roju pahulja trepere hoće da se ugase i moja nadanja kao vatra paljena pod kišnom zavesom bez zaklona. A bol nadolazi, želja želju sustiže, puštam da prolazi, al ne ide, ali ide Daša kao i uvek.
A bol nadolazi, želja želju sustiže, puštam da prolazi, al ne ide. A bol nadolazi, želja želju sustiže, puštam da prolazi, al ne ide. Posle ovakvih pesama, onako malo vam zastane dah. I nije to nešto što samo se dešava kod nas žena. Primetila sam ovdje i među mojim prijateljima, kad govorimo o ljubavi, tu svakako spada i prijateljstvo. Veliki pozdrav za maestra Ivana Radovanovića i za njegov orkestar. Vidim da ste, maestro, uživali. Nikad bolje. A ovamo gledam sa moje desne strane neko ko je zadužen za zabavnu muziku, Marko Kozomara Band. Moram vam reći, momci, nikad lepše niste bili, ali naravno ne zbog vas, već zbog Lepe Danke. Tako je to. Nisam vas pitala, nikada niste razmišljali, tebe prvo daš, žensko u legendama, jer ono kao žena na brodu nepoželjno. Nego ne ide. Ovo je suviše muška priča. Nemoj da pričaš. Da, mislim. Stvarno? Pa pogledaj. Pa kad pišeš knjige, ili pišeš muške ili ženske priče? Pa muške, to je muška ispovest. Suviše muška u izražavanju, ali suviše ženska u razumevanju. Čekaj, molim te. Koja je tako pesma u toj knjizi koju, by the way, ni ja nisam dobila? Jer je rasprodata, ja čekam neko peto izdanje. Ja nemam svoj primjer. To su ti popularni pesnici koji tako pišu, pa ne razumeju se u marketing, je li to? Ima ko se razume. A već kad pomenjem, ajde pomenemo, sad smo ovde preko 12, preko Save. Narodna biblioteka Zvornika je objavila knjigu, pesma Šaputanje, tako su nazvali, simpatično, svidjelo mi se im, mislim. I tako, kao neka zbirka pesama, neke su čute, ima tu nekih novih, tako. Bile promocije? Pa i promocije bio, da, u Sava centru. U sklopu cele najave, legendi, nove sezone, koncertne, svega, pa eto i knjiga. U Art klubu je bilo. Da, u Art klubu u Sava centru i gde su me to i zvanično udruženje književnika promovisali. Dobio sam to kao zvaničnu knjižicu i sad sam, eto, ja i Bora smo jedini se stvarili smo ja i Bora Čorba sad tu. Bio i Bokita večist, pa je ima slika i njemu mi pričao malo, tako da drago mi što ne. Ljudi, kad prođe par godina ovde daš akademik. A mi svi mirno. Pa, mislim, nećete najem, ali ima i toga, mislim. Primjen sam jedno udruženje isto ovih dana, treba da samo zvanično. A ja kao ne znam. Srpska akademija scenskih umetnosti, da, mogu da kažem. Sve čestitke, za neko vreme će biti zvanično i to. Ne, ja samo povozim toga, Nena moja rekla nešto što se pomene s mjesta. Kaže, nešto mi se ne sviđa to posle vreme, kad tako počne da ti deljuju stalno nešto, to uvijek ide ono... Kucemo drvo. Ajde, kucemo mi. Kad tako krenu, mislim, ono, evo ti ovo, ti ovo. Pozitive, što bi rekli, nemoj to. Jer daje od tih pesama koje zapiše za legende ili pravi selekciju, postao onako s godinama opasan deda, pa odvaja posebno ovo što je vezano za književnost. Ne, uglavnom daje. Sve što možemo, da, sve što možemo da otpevamo, mislim, mi ćemo otpevati. Ono baš nešto ne ide, ako je rogobatno, pa ne ide baš za pevanje, to neko ostane može se da se čita, mislim. Sad, zamolit ću Lazu, pošto uz dužno poštovanje, ja najviše, to sam već, evo, 3. put je, mislim, rekla večeras, volim kako on govori. Najlepše stihove neke pesme grupe Legende, baš ovog 14. februara, koji, kažem, meni lično ne znači ništa bez onih 364 pre i posle toga. To mi je predigra za 8. marta, da tako gledam, mislim.
On je ostario, vidi. Da, Ja ženska- pričam da. lepim rečima, vi će Že- predigra. že- O ženska- Bože! ženska lukavost. O Bože! To je ona ženska lukavost. Ono što ne dobijem 14. dobit ću bar 8. Dakle, to uvek je tako. Mada ja oba dana ne priznajem, moram da ti priznam javno, zvanično, pošto smatram da se svi današnji dani oko cijele godine. Mislim. Ako nisu, onda šta se ta dan? Jeste, tako i treba. Lazo. Istrpele. Dašinu pesmu bi morao da pročitam, jer nećete verovati, ne mogu da je izrecitujem zato što sam naučio da je pevam. Tako da... Otevaj ja da Zato ne bih se usudio sad da izrecitujem. Međutim, pošto je... Mi smo ranije godina pričali o prijateljstvu, pričali smo o sreći. Tako neku sebi temu uvek damo kada je koncert u pitanju. Mogu bi da kažem, recimo, par sentenci samo o ljubavi. Mislim da bi to bilo lepo za naše dragi gledalci. I obzirom da Bog je ljubav i sve je u ljubavi. Ako niste u ljubavi, niste ni u čemu. Vi ste samo prolaznik pod ovom kapom nebeskom, kroz ovaj svet. Evo još samo par sentenci o ljubavi. Kao što će vas krunisati, ljubav će vas i razapeti. I kao što će vam pomoći da rastete, ljubav će vas i okresati. Ljubav će sve učiniti da kroz iskušenja vaše srce postane deo srca života. I nemojte misliti da možete usmeriti puteve ljubavi. Jer ljubav, ako ju se učinite vrednim, usmerit će vaše puteve. I kada volite, ne možete da kažete Bog mi je u srcu, već ja sam u srcu Božje. Nakon ovoga, samo pesma. Neka tek sad na ugledaš vrata nebeska, neka pitanje ne želi odgovor da zna. Sjaj od plamena u crni dim sagoreva, danas ponosna, sutra možda slomljena. Ruke si sklopila, oči si zatvorila, da mi je bar na tren da prođem tvojim mislima. Kao prah polena kad skine kiša prolećna, noćas sam rešio da budeš moja pobeda. Zalud krpisne bajke kriju prevare, nekad gubiš sve, baš kad želiš najviše. Nekad tek sad na ugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Sklopila, oči si zatvorila, da mi je bar na tren da prođem tvojim mislima. Kao prah polena kad skine kiša prolećna, noćas sam rešio da budeš moja pobeda. Zalud krpisne bajke kriju prevare, nekad gubiš sve, baš kad želiš najviše. Nekad tek sad na ugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Nekad gubiš sve, baš kad želiš najviše.
Nekad tek sad na ugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Da vam kažem nešto. Na koncertu pravi fanovi šta rade? Donose cveće. I ja sam fan, što da nisam. Sad treba ovo izvesti fino, kulturno, pa se saviti. Jao, komšija, šta bi ja bez tebe? Ovako, izvolite momci. Ovo je nešto, bombonera jeste. Nešto što vam stiže zaista s ljubavlju iz cvećare Neven odavde iz Bijeljine. Adresa njihova je Nikole Tesle 25, a kontakt telefon +387 55 201 602. Inače, oni se bave dekoracijom i projektovanjem biljnim materijalom. A pošto su oni veliki poštovaoci vaše muzike, vi ste dobili ovu korpu lepu. Sad, komšiluk... Kako kažu, korpa nekad ume i lepo da izgleda. Ne, pa vidi. Sad vidi. Da. Ja, što me sad vuče za jezik? Jesi stvarno dobio nekad korpu u životu? A kad pričamo o ljubavi? Jesam 2 puta u životu. 2 puta. Žak? 202. Dobro. Dašo? Koliko pesama, toliko korpi. Dobro. Zar ti moje pesme ne govore? Zar ti moja pesma ne kaže? Lazo? Itekako. Stvarno? Jednom sam napisao pesmu i ušao sam u jednosmernu ulicu u suprotnom pravcu. Ali nećemo sad. I platio kaznu? Nije, sva sreća, nikog nije bilo. Dobro. Naravno. U ranoj mladosti ili te to prati i danas? Pa danas ne. Dobro. Pero? Ako bi odgovorio isto, to ne bi bilo dobro. Znači, ja nisam dobio korpu, ja sam dao korpu. Evo ruka. Ajde da pozdravimo i naše dragi prijatelje, moje verne prijatelje i prijatelje Ben televizije. To je korporacija Konto Bene koja se brine da ja budem zaista prava domaćica kada su u pitanju moji gosti u emisiji Ništa lično. Ponavljam, po ne znam koji put da se nalaze u Ugrinovačkoj 201 u Zemunu i da ih ima u tržnom kompleksu Arizona kod Brčkog. Naravno i u Novom Pazaru, ulica Save Kovačevića bez broja, a oni su, dobro znate, već 20 godina vodeći modni brend kada je u pitanju džins. Vidi ovako, piše Daša, piše Žak, piše Laza i tamo piše... Ivan. Ne. Ovako sve. Sad možete sve da zamenite ako vam ne odgovara, nego pazite ovako, 14. februar i znam da ste imali koncerte i baš na taj dan zaljubljenih. Mislim, ja više volim da kažem Sveti Trifun, ali nema veze. I znam da na koncertima bilo je ono, dečko obori devojčicu. Ne gledaj me tako, nisam na to mislila, nego pita je, Draga, hoćeš da se udaš za mene? Ona kaže, Dragi, da, naravno. Da, naravno. Pa šta drugo da kažem? Jel bilo dobro? Smela nešto da kažem? Pa smeš. Pa ne, ali ovo što sam rekao na početku priče 2, to ako se pitalo o mladosti, onda sam zaboravio da je 0 cifra, onda ima 20. Aha, dobro, nema veze. Ne, ali bilo je kako da ne, pa mislim na kraju krajeva i ova naša veza, moja supruga i mene, upravo bila to što je Jesi li je zaprosio na koncertu? Na probi. Na probi? Na neki način, Znam šta je da se ne uzbudi puno na koncertu, pa onda neće moći da peva. Naravno, pa upravo to. Viš kako ti znaš. Dašo, gde si zaprosio mi slabo emotivno nestabilni. Da, gde si zaprosio tvoju dragu? Kaj je to bilo mnogo godina? A hoću da vidim da li je romantično ili je romantično. Na Zlatiboru? Na Zlatiboru? Sneg. Ne, sunce. Sunce, trava, zelenjela. Dobro. Sve kontra. Kako si obarao? A ne, nisam obarao. Halo, dobar dan. Dobro. Veče. Nisam obarao, nego ja sam prvo smejkao dete, pa onda ona sama posle pristala, šta će. Aha, dobro. Lazo. Bilo je jako interesantno. Kaži isto. Nismo imali para, sedeli smo u 7 sati ujutru preko puta Skupštine sada Srbije, onda SFRJ. Nismo imali para, međutim, pošto sam ja pre toga zaradio neke pare koje su trebali da mi isplate u 8 sati, ja sam njoj zakazao sastanak u 7 ujutru, to je zaista bilo romantično. Ona je pitala zašto, ja sam rekao saznaćeš. U 7 ujutru smo sedeli ispred Skupštine na klupi u Pionirskom parku, onda sam je u 8 doveo blizu banke i rekao da me sačeka tu Atina, kafana jedna prodavala se sva burek i svašta. Mislila je da idemo na burek. Otišao sam do banke, podigao novac, odveo do robne kuće i rekao biraj burmu. Posle 6 meseci zabavljanja. Ona kaže,
ti nisi normalan. Ajmo neke srebrne, možda ćemo da se rastanemo. Ja kažem, ti si mislila da se rastanemo? Kaže, ne, onda biramo zlatni. Koje voliš? Kaže, belo zlato. Izaberi belo zlato. I tako je bilo. I prva nam je čestitala kasirka. Kasirka, pa dobro. Peđa, da čujem samo ovaj priču. Bivša supruga, mislim, moram da naglasim, ispred terazijske česme, kleknuo sam i zaprosio. Da, lepo. Čekaj da čujem Što se kaže po pesu. Ne, nije Pera kako je oborio svoju dragu. Sve vreme Laza priča. Nije valjda ista priča? Nije. Nije, kako se oborio dragu? Moja supruga i ja smo bili na muzičkoj akademiji i pauzu u predavanjima smo iskoristili da odemo do Manježa i tamo smo se sve dogovorili. Ili Pera se to zove preslišavanje. Preslišavanje, bravo. I sad neka neko kaže da romantika nije skup sport. Pa vidi ista situacija i kod mene. Moj dragi je pomislio da će padnem u nesvest, da ću da izgubim kiseonik, pomogao mi je i tako. Samo da znate, Manjež nije hotel, to je restoran. Da. Ajmo se za razliku od ovoga nešto veselo da pričamo. Ne, mi ćemo da pričamo o ljubavi i nećemo da pričamo samo 14. februara, pričat ćemo svih dana, kad god nam se pruži prilika, slušat ćemo pesme, legendi i bit ćemo onako otvorenog srca. Čovjek je sreo babu koja čuva ovce, razumiješ? Nemoj da pričaš. I pita, kao, izvinite, ovo čuvate ovce tačno. A sad vidite se, koliko daju mleka ovce dnevno? Kaže, od crne ili bele? Pa kao crne, 2 litra, rekao ne. A bele, isto. A koliko daju krzna, kaže, a crne ili bele? Pa crne, recimo. Pa 2-3 kila. Vune. A bele, isto. Pa čekajte, mislim, zašto onda stalno hipotecirate ono koje je crne ili bele ako sve je isto? Pa crne su, kaže, moje ovce, a bele, pa isto. Sasvim lično vidimo se za 7 dana. Ja sam pio sam, sve sam reke popio, prešlo mi u naviku, otkad sam te ja izgubio, otkad sam te ja izgubio. Ja sam krala sam, sve sam zvezde pokrala, prešlo mi otkad sam bez tebe ostala, otkad sam bez tebe ostala. Ko na grani jabuka u mom telu zri, jedan život, jedna mladost, svet bez ljubavi. Ja sam pio sam, sve sam reke popio, prešlo mi u naviku, otkad sam te ja izgubio, otkad sam te ja izgubio. Da sam krala sam, sve sam zvezde pokrala, prešlo mi otkad sam bez tebe ostala, otkad sam bez tebe ostala. Ko na grani jabuka
bez ljubavi. Ko na grani jabuka u mom telu zri. Jedan život, jedna mladost, sve bez ljubavi. Jedan život, jedna mladost, sve bez ljubavi.